Dobar dan, hajde da rešimo jedan svojstveni problem. Ponovo ovde vidimo da pod A treba rešiti svojstveni problem ove matrice koja je očigledno ermitska. Dakle, na glavnoj dijagonali se nalaze realni brojevi, u ovom slučaju nule, a preko glavne dijagonale imamo kompleksno konjugovanje. Svojstveni problem je a na x jednako je lambda na x. I ovde možemo ovo recimo zapisati da bude, na primjer, 1 sa koren iz 2 pa puta neka matrica m. Tako da ovo mogu zapisati 1 sa koren iz 2, m na x jednako je lambda na x, odnosno m na x je koren iz 2 lambda puta x, odnosno m x minus koren iz 2 lambda x jednako je nekom nula vektoru. I ovo možemo napisati m minus koren iz 2 lambda jedinična matrica na x jednako je nula vektoru. I sad ono što je ovde jedino bitno da vidimo šta je ova matrica M je zapravo 0, minus i 0, i 0, minus 1, 0 i 0. Vidite, mi dalje radimo svojstveni problem matrice A, zapravo ovo x su svojstveni vektori matrice A, lambda su svojstvene vrednosti, ali zato sada oduzimamo ovde od matrice M ne samo lambda, već koren iz 2 puta lambda. Odnosno, ovo možemo sada napisati ovako. Minus koren iz 2 lambda, minus i 0, i minus koren iz 2 lambda, izvinjam se, ovde je i, minus i, 0, i minus koren iz 2 lambda, što množi x y z je 0, 0, 0, dakle 0 vektor. Odatle imamo sistem minus koren iz 2 lambda x minus i y plus 0 z jednako je 0 i x minus koren iz 2 lambda y minus i z jednako je 0 i 0 x plus i y minus koren iz 2 lambda z jednako je 0. Dakle, imamo homogen sistem linearnih jednačina i on ima netrivialna rešenja samo kada je determinanta sistema jednaka nuli. To znači da imamo ovako minus koren iz 2 lambda minus i 0 i minus koren iz 2 lambda minus i
nula i minus koren iz 2 lambda jednako je nula. To je sve iz razloga, je li tako, zašto tražimo netrivialna rješenja? Pa zato što nula vektor nije nikad svojstveni vektor. Znači, uvek kad pričamo o svojstvenom vektoru, to je neki vektor koji nije nula vektor. I sad ovo treba raspisati. Minus koren iz 2 lambda, razvit ćemo recimo po prvoj vrsti ovu determinantu. Minus koren iz 2 lambda minus i i minus koren iz 2 lambda. Plus i i minus i nula minus koren iz 2 lambda jednako. Ovdje imamo minus koren iz 2 lambda, e sad ovu 2 puta 2 determinantu kad raspišemo, ovo je dakle 2 lambda na kvadrat plus i na kvadrat, to je minus 1. I ovdje imamo minus odavde i na kvadrat koren iz 2 lambda jednako je. A minus koren iz 2 lambda, 2 lambda na kvadrat minus 1 i na kvadrat je minus 1, tako da ovdje imamo plus koren iz 2 lambda i ovo je minus koren iz 2 lambda, izvučemo sve ispred zagrade, ovo je 2 lambda na kvadrat minus 1 i odavde, pošto smo izvukli minus koren iz 2 lambda, ide još minus 1, tako da imamo minus koren iz 2 lambda, 2 lambda na kvadrat minus 2, i to je minus 2 korene iz 2 lambda, lambda na kvadrat minus 1, i sve je to jednako 0. To znači da su svojstvene vrednosti matrice A, lambda 1 je 0, lambda 2 je 1, i lambda 3 je minus 1. Kako je matrica ermitska, svojstvene vrednosti moraju da budu realne, tako da smo na dobrom putu. I hajde samo da proverimo. Dakle, trag matrice A mora da bude 0. To je zaista tako. To je, hajde da kažemo, neka prva provera. Isto tako determinanta matrice A morala bi da bude jednaka nuli, zato što je determinanta jednaka proizvodu svojstvenih vrednosti i to se dosta lako možete uveriti. I hajde sada da vidimo ovaj sistem. Evo ovdje sistema jednačina i hoću sada da ga raspišem, recimo, hajde promenit ću boju, recimo stavit ću ovako plavu za lambda 1 jednako 0. Dakle, za lambda 1 jednako 0, ovaj sistem postaje, ovo je dakle 0x1 minus iy1 plus 0c1 da je jednako 0. Odavde iz prve jednačine odmah vidimo da je y1 jednako 0. Iz druge jednačine imamo i x1 plus 0y1
minus i z1 da je jednako 0. I treća jednačina je 0 x1 plus i y1 plus, da kažemo, 0 z1 da je jednako 0. Dakle, znamo da je y1 jednako 0. I ovde iz ove druge jednačine imamo da je x1 jednako z1. I to ćemo uzeti da je neko a koje je realno. I hajde, ako ćemo baš da budemo skroz strogi, r bez 0, jel, da uzmemo da je a jednako 0, to bi baš bio 0 vektor, ali to smo već isključili, jel tako? Da ne smemo imati, zato što svojstveni vektor nikad nije 0 vektor. Tako da ovaj vektor x1 koji odgovara svojstvenoj vrednosti lambda 1 jednako 0 je zapravo a 0 a. I sad sve što još treba ovde da uradimo je da ga normiramo. Pošto smo uzeli da je a realan broj, x1 skalarno x1 je 1. Ovde imamo znači da je a 0 a što množi a 0 a jednako 1, odnosno 2 a na kvadrat jednako 1, odnosno a na kvadrat jednako je 1 polovina, odnosno a je plus minus 1 sa koren iz 2, mogu da uzmem samo znak plus. I normirani svojstveni vektor koji odgovara svojstvenoj vrednošći lambda 1 jednako 0 je 1 sa koren iz 2, 1, 0, 1. Mogu ovo ovako prosto i zaokružiti, negde da ostane. Ono što je bitno možda samo da napomenem da ovde neko ovakvo zamajavanje gde ću posebno naglašavati da je a različito od nule nije toliko ni bitno pošto uvek tražimo vektor koji je normiran na jedinicu, tako da taj slučaj nikada ni ne razmatram. Hajde sada da vidimo šta je recimo sa lambda 2 jednako 1. Kako tu izgleda ovaj sistem? Dakle, sistem postaje minus koren iz 2 x2 minus i y2 plus 0 z2 jednako je 0. Dalje imamo i x2 minus koren iz 2 y2 minus i z2 da je jednako 0 i imamo 0 x2 plus i y2 minus koren iz 2 z2 da je jednako 0. I ovde recimo sada, hajde da uzmem na primer ovo x2 da je neki realan broj b. Odatle iz ove, recimo, gornje jednačine imamo da je minus koren iz 2b jednako i y2, odnosno odatle sledi da je y2 minus koren iz 2 sa i b, a to znači da je samo i koren iz 2b, jer je 1 sa i minus i. Znači, dobili smo da je y2 i korena iz 2b. I iz ove treće jednačine imamo da je i y2 jednako
koren iz 2 z2. I ypsilon 2 je i koren iz 2 b jednako je koren iz 2 z2. Znači koren iz 2 i koren iz 2 se skrate i z2 je minus b. Samim tim b ne sme biti nula, je li tako? Ali mi svakako normiramo, tako da nema brige. Odatle je ovaj svojstveni vektor x2 b i korena iz 2 b i minus b. I isto tako x2 skalarno x2 je 1. Odatle b minus i korena iz 2 b minus b što množi b i korena iz 2 b minus b. To je jednako b na kvadrat plus 2b na kvadrat i plus b na kvadrat, što je 4b na kvadrat, i to normiramo da bude 1. To znači da je b na kvadrat 1 četvrtina i b je plus minus 1 polovina. Recimo, izabraćemo opet znak plus i mogu ovde pored napisati da je ovaj normirani svojstveni vektor x2 jedna polovina, uzmemo da je b i ovde imamo 1 i korena iz 2 minus 1. Dakle, svojstvenoj vrednosti lambda 2 jednako 1 odgovara ovaj svojstveni vektor. I sad, hajde sada da vidimo kako sistem izgleda za lambda 3 je minus 1. Imamo koren iz 2 x3 minus i y3 plus 0 z3 jednako je 0 i x3 plus koren iz 2 y3 minus i z3 da je jednako 0 i poslednja jednačina je 0 x3 plus i y3 plus koren iz 2 z3 da je jednako 0. Evo, to je sada treća jednačina i recimo možemo opet slično postupiti, uzmemo da je x3 neko c koje pripada r. Odatle je iz prve jednačine koren iz 2 x3 jednako i y3, odnosno y3 je koren iz 2 sa i x3, odnosno to je minus i koren iz 2 x3, a to je minus i koren iz 2 c. I sad da vidimo kako izgleda ova treća jednačina. Dakle, koren iz 2 z3 je minus i y3, a to je minus i koren iz 2 c. I ovo je jednako, dakle, koren iz 2 i koren iz 2 se skrati
i još minus c, odakle je svojstveni vektor koji odgovara svojstvenoj vrednosti lambda 3 jednako minus 1, to je baš c minus i koren iz 2c i minus c. Dakle, c opet naravno ne sme da bude 0, ali mi svakako ovo normiramo na jedinični vektor, što dakle znači da je x3 skalarno x3 1, odnosno c i koren iz 2c minus c, što množi c minus i koren iz 2c minus c. I ovo je dakle c na kvadrat plus 2c na kvadrat plus c na kvadrat je jednako 1, vrlo slično kao prošli put, odnosno 4c na kvadrat je 1, c na kvadrat je 1 četvrtina, c je plus minus 1 polovina. Znači biramo ovo. Ovdje je odatle, na primjer, i odatle x3 jedna polovina, 1 minus i koren iz 2 minus 1. I evo, ovo je, dakle, treći ovaj normirani svojstveni vektor, čime je zadatak pod A završen.